Sad kad se devojka vidi sa mnom. A ne. Ne pa šta radi nam Miloš? Pa ne, šta radi nam devojka s takvim, ja bi naprijem poludala. Moja, verujem. Za sad. Ostaje će na farmi? Ostaje će biti. Ja, ne znam, kad mi sad smo se ljubili. Pio sam vodu malo, da iz svoje flašice, kaže ovaj... Ostalo ti nešto? Ne, nego kaže mi Nikola, bre, šta je on, RS. Kaže, on za ovako s njima, kaže, sad upravo... Sad je odgovara, razumiješ da tu. Sad se upravo ljubio sa Nitom, da. Tamo si na... Kad si ti ušla tamo ostavila si flašicu, ja uzio ona, uzio iz svoje flašice pilo. Kaže, sad si se ljubio upravo sa Nitom. Makedonac mi je rekao da ne flertujem sa svima. Nego samo sa njim? Da. A njemu je flertovanje ovo što pričanje. Znači on je ovo ozbiljno što je mi s tobom? Da. Da. Lep je, stvarno je lep. Ali kad ti imaš taj neki stav kao seljačina, da devojci daješ neke komplimente prvezne odmah, ne. Ne sviđa ti se što će se ljubiti odmah? Ne. Ja više volim ono. Hoćeš, nećeš, hoćeš, nećeš. Da, ne znaš na čemu se. Da. Alo, nemoj da mi muvaš ovako otvoreno, jesi čuli? Pa to sam počuo. Da, šalim se, šalim. Ajde, ajde, kut, pored tvojeg. Pored tvojeg garderobera tamo. Može? Može, može, naravno. Pa ne, kako pojedu? Alo. Pojedu, pa kako? Je li ovo naš krevet? Može. Čujemo već neko vreme. A, stvarno? Da. A, okej. Pa zbog toga sam ja sad ovako ne bi, ja sad odmah na prepadu... Nisam znao, mislio sam da ste se upoznali. Pa sad ste se prvi put upoznali, ali čujemo. A, ste se čuli Instagram ovo? Da, da. A, ozbiljno, to jaj. I zbog toga sam ja ovako puštena sa njima, sad ne bi. Da, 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 da. Ja sam mislio da se upoznali, možda karantin, ovo, ono, skontali, da. Nije. Ali čujemo se. Pa, dobro. Peva, ubija. U svakom realitiju, brate, imaš pevački to. Mor, da. I ove što ovako pevaju po... Mićo! Kaže, bit će ti blizu, svakako, razumiješ. Koliko si ti zaljubljen čovjek? Ne, nego mi gotivno, majke, baš sam ono... Nije ne, Ne, da, zaljubljen sam, nego... Ne to ono, ne to nezdravo, nego zdravo. Zaljubljen sam ti, zaljubljen sam. Znaš te osnove, a preuše da ti. Pa, ostaće na, bar na mokroj farbi, ako niš. To jaje. Najbolje kad je pozadina crna. Pa da, to da. Da, da, da. Ali onda moraš prvo farbaš samo. Našu devojku? A, jes. Ona kaže da niste u vezi. Aj, pa nismo, ja, dobro. Sve okej. Okay. Ima onda će da ode sad, verujem. Samo da znam. Ako ima bolje, neka ide. Opa! Ali ja sam mis.